tetoviranje je bilo moj hobi i samo sam vremenom shvatila da toliko uživam u tome da bi pre radila to nego bilo šta drugo. I toliko se ljudi javljalo i želelo da ih ja tetoviram da sam ja na kraju shvatila ako nešto radim svaki dan da je to posao, da sam iz hobija prešla u posao. Imala sam priliku da tragam, da tražim svoje mesto. To je bio studio koji je bio onako vrlo popularan. Takođe sam radila kod kuće, radila sam sama, ali tokom godina sam upoznala ljude sa kojima mi je jako prijatno. Tako da smo napravili kao neku malu ekipu i otvorila sam svoj lokal. Tako da smo sada se onako malo sakrili na Banovom brdu. U ovom poslu kreativnost je broj 1. Na početku je bilo dosta jednostavno, ali danas je vreme totalno drugačije i sve je u tehnologiji, tako da i mi to koristimo. Dosta se koristi Photoshop i to je velika pomoć. Takođe, imamo dosta aplikacija koje imitiraju način crtanja na papiru, gde možemo da zoomiramo i odzoomiramo i brišemo 1000 puta, što na papiru je malo teže. U tom smislu sada je mnogo lakše raditi, ali samo tetoviranje je generalno ostalo u istom krugu kao i na početku. Male razlike. Izazov po meni najveći broj 1 je bilo to što sam žensko i nisam očekivana u svetu tetoviranja, bar ne tada kad sam počinjala da radim. Tehnika nije bila prilagođena ženama. Mašinica koja se tad koristila imala je oko 300 grama. Tih 300 grama posle 6 sati zna da ostavi neke posledice. Tako da sam morala da se potvrđujem, rekla bih, malo više nego drugi. Nisu verovali da žena može da se bavi tim poslom na taj način. Ali nije to tužna priča, to je jednostavno moje iskustvo na koje sam, na primjer, zahvalna. Dobra stvar u ovom je što ja sve što znam, sve što imam i sve što mogu nosim u glavi i u rukama. Tako da ja bih rekla da je tržište za ovaj vid umetnosti ceo svet. Jer gde god otišla, ja jednostavno sve što nosim sa sobom i sam ja i to je jedino što je potrebno. Budućnost vidim u novim ljudima. Ja imam neki specifičan princip rada gde volim da se posvetim jednoj osobi u toku dana. To želim da prenesem ljudima koji dolaze kod mene u želji da se bave tetoviranjem. To ne sme da bude fabrika, to ne sme da bude neka masovna proizvodnja. To je toliko intimno i toliko specifično i jedinstveno da mora da ostane tako usko. Mora da ostane zatvoreno. Tako da ja vršim edukaciju, ali ne sa bilo kim. Jednostavno, kome ja ležim, ko voli moj način rada i isto tako jako je bitno ko meni leži. Da li imamo tu energiju da me razume šta govorim, da li mogu da mu prenesem ono što znam. Srbija je fantastična jedno podneblje gde sve novo i sve što je rađeno iz srca i kvalitetno, da ljudi to prepoznaju. I jako se daleko čuje ako ima neku dozu prevare ili laži, to odjekne, ali isto tako mnogo više odjekne ako je nešto jako dobro. Tako da ljudi koji nešto rade od srca i koji bi u tom svom proizvodu takođe uživali, sigurno bi prošlo. Tako da mi to znamo i ovo tržište je fantastično za sve novo.